Povodom Međunarodnog dana starijih osoba 1. oktobra u okviru kampanje Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije Čuvajmo jedni druge posvećene opštoj bezbednosti starijih osoba, održano je predavanje za članove opštinske organizacije penzionera u Raški. Inače, kampanja istoimenog naziva sprovodi se kroz niz preventivnih aktivnosti sa ciljem podizanja svesti naročito starijih osoba o bezbednosnim rizicima i načinima samozaštite i zaštite lične imovine. Pre svega, to su saveti o zaštiti od prevara i ušunjavanja kao najčešćeg vida ugrožavanja starijih osoba, telefonskim prevarama ili o prodaji na vrata kada se građani dovode u zabludu o stvarnoj ceni proizvoda. Povodom 1. oktobra, Međunarodnog dana starijih osoba, sprovodi se akcija Čuvajmo jedni druge. Danas su nam, da kažem, u radnu posetu došli predstavnici MUP-a Raške. Ja im se ovim putem izuzetno zahvaljujem da nas upute na najbitnije, najopasnije stvari koje su trenutno prisute kod starijih osoba, raznorazne prevare. Ovom zemljom i ovom našom Srbijom kruže raznorazni prevaranti, prodaju raznoraznu robu, penzioneri kao stari ljudi, odgovorni, pa čak i ne zaključe nekada šta treba, šta ne treba, ulete u probleme, potpisuju neke papire, kad im dođe da plate, onda se tek javi problem, onda je već kasno. Zato je zaista danas prilika, oni će objasniti našim penzionerima koji su ovde prisutni, a ja ću iskoristiti priliku da penzionere koji nisu danas bili u prilici da prisustuju ovom predavanju, da ih uputim na neke najbitnije stvari koje moraju da primenjuju u svakodnevnom životu, i kada su kući i kada su van kući. Pa one osnovne poruke su: zaključajte vrata, čak i kad ste sami kod kuće. Ne ostavljajte ključeve od kuće ispod otirača. Ne puštajte u kuću nepoznate osobe. Ne delite lične podatke, broj bankovne kartice, računa u banci, PIN i karticu uvek držite odvojeno. Ukoliko dobijete sumnjivu poruku, uvek se posavite, često je u pitanju prevara. Kada ste sami napolju, ne nosite velike gotovine nego što vam je potrebno. Izbjegavajte mračne ulice. Obaveštavajte uvek najbliže gde ste se uputili. Novčanik ili torbu nosite ispred sebe i nosite telefon sa sobom, uvek ga napunite preko noći, da bude ispravan. Da. I ako imate problem, uvek se obratite na broj 192. Tu je pravo mesto i bit će pružena adekvatna pomoć. Nikad se ne zna kad možemo dođemo u ovakvu situaciju, ali da znamo kako treba da se ponašamo. I zaista je ovo danas jedna fina poruka za stare ljude. Ja se ovim putem još jednom zahvaljujem predstavnicima MUP-a na ovakvim upozorenjima i objašnjenjima koje su nam danas dali. Predavanje je danas upriličeno u Raški, ali će i ostali penzioneri moći da se upoznaju sa ovom temom zaštite i bezbednosti, i ovo je prva stepenica u okviru ove aktivnosti. Mi ćemo umnožiti ove materijale i dostaviti svima na terenu. Svaki moće da dođe do ovog materijala, do ovih upustava, moće da ih pročita i da ih ne upotrebi nikada. Ako dođe u situaciju, neka upotrebi i neka pozove ovaj broj 192, to je pravo mesto za pomoć. Penzioneri ističu da su ovakva predavanja i tekako važna za pripadnike trećeg doba. Ovo su bile neke od glavnih poruka za bezbednost starijih sugrađana. Da li poštujete sve ono što su nam danas istakli pre svega pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova? Pa ja lično poštujem, ali mnogi ne poštuju, znate. Ovo predavanje nije bilo klasično, nego je bilo interaktivno između slušalaca i policije. Mi smo naveli neke primere, na primjer na Staroj Strugari da je izgrađeno dečije igralište divno sa mnogim rekvizitima, namenjeno da se deca tu preko dana zabavljaju i igraju, međutim, u kasnim večernjim satima dolaze neki huligani, prave nere tu, galame, da narod ne može da spava, a tu je više zgrada i solitere i tako dalje. Drugo, mi smo kao stanari pokrenuli jednu inicijativu da se napravi jedan sto sa klupama ispred zgrade, da može tu da se sedne, da malo komuniciramo međusobno. I taj sto i stolice nisu bili ni desetak dana. Zašto? Opet se desilo to, uveče izlaze deca iz kafića, sednu tu, galame, vrište, opominjuju stanari, ali ne vredi ništa, znači. I treći predlog što smo dali, to je da s vremena na vreme policija malo
krstari gradom i danju i noću da se zna da su prisutni. Ne mora 24 sata, na nekoliko sati da ima neko kome može da se obratite za neki problem. Moramo svi da vodimo računa i da prvo dobro razmislimo kad se sretnemo sa takvim, ili se nađemo u takvim situacijama. Ja nisam baš nešto imala nekih određenih situacija, osim ovo što ne volim da kad se sretnem sa ovim izbjeglicama. Malo mi mutno izgledaju i ratoborno mi izgledaju, tako da izbjegavam ih da ih sretnem, tako da nisam imala nekih problema. Treba se uvijek obratiti policiji, pa bilo zašto, da li je to sitnija neka stvar ili je to neka krupnija. Obrati se njima pa će se vidjeti dalje šta i kako, koje će se koraci preduzimati u vezi toga. To bi svi trebali tako da postupaju sad. Da će imati efekte ili ne, to je na policiji da oni reaguju, kako će reagovati i šta će. Da li se vi danas osjećate sigurno? Pa u Raški da. Da, mislim da je naša Raška mala, nema tu nekih većih problema, ima neki ekscesa pomalo, ali to nije ništa strašno, da se to sve rešiti, odraditi kako treba. Dobro, ima ova naša omladina sad malo bučna noću i kod tih izlazaka, valjda malo i popiju po nekoj, malo se opuste i onda viču galame, deru se, ali dobro, sve to da se rešiti. To Boga mi roditelji isto moraju malo da povede računa gde su im djeca i šta rade, da ih kontrolišu, da ih vaspitavaju, da ih savjetuju. Moraju malo veća kontrola roditelja da bude za ovu našu omladinu. Jedna od poruka u okviru ove kampanje je da čuvamo naše najstarije, jer je njihovo iskustvo naša prošlost, a njihova bezbednost je naša odgovornost za budućnost. Zajedno možemo učiniti da svaki njihov korak bude siguran.